Godine. Radio sam u Livnici kao fizički radnik. Doživio sam tešku povredu. Ostranjen mi je deo kuka. Otišao sam u invalidsku penziju. Imam 33 godine. I živim sa majkom. Pre 3 godine ja sam se krstio u pravoslavnoj crkvi. Ja danas pijem samo haloperidol od 5 miligrama. On koriguje psihozu i arkan od 5 miligrama. On sprečava kočenje. Volim da šetam. Imam jednog prijatelja. Šetam svaki dan od svoje kuće do njegove. Eto, to sam ja. Yeah.
Yeah.